gospodine Rančiću, evo, slavite danas 50 godina mature, pola veka, što bi rekli. Recite mi, kakav je osjećaj, kakvi su vam utisci i šta se promenilo među vama od prošle proslave do ove sada? Da vam kažem, promenilo se mnogo toga. Sada smo svi penzioneri. Što je najnad. Međutim, po lepoti, pogledajte ove mlade dame koje se ne daju dobro podnosi one, muškarci takođe, svi veseli, raspoloženi. Osećaj je stvarno izvanredan, 50 godina posle maturiranja da se vratimo u ovu prelepu gimnaziju našu, uspomene se vraćaju, a inače naša generacija je poznata po tome da se veliki broj okupa. Evo sada imamo preko 80 osoba koje dolaze, od 120 koliko smo bili, sada su to, danas se okupljamo. Normalno imamo i puno umrlih, ali to sad ćemo da im odemo poštu u crkvi, pomen ćemo da radimo. Osećaj, evo vidite raspoloženje, što da mi smo sinoć malo se družili, se prepoznamo, ima puno osoba koje su, nisu dolazile često, sad ih vidimo pa se upoznajemo tek ponovo. Divota jedna, nadamo druženje ćemo nastaviti danas ceo dan i večeras u hotelu Ana, završno večer, gde ćemo pokušati da evociramo sve ono što smo danas doživjeli, da popričamo, da se sjetimo onih pre 50 godina i više, 54 od prve razred gimnazije do četvrtog, mi smo praktično zajedno u ovoj školi. Neka je sa srećom i lepo se provedi. Hvala, ja se nadam da ćemo još 5-6 puta da proslavimo ovakav jubilej. Tako je. Znači 55, 60 i ostalo.